se zoveš? Stefan Nešo. Stefane, sa kojim prosekom si završio osnovnu školu? Osmi razred. Sve dobro. Jel si li se spremao za test? Šta očekuješ? Kako si uradio juče srpskim? Sam. Matematika, ali nešto bolje ide? Šta planiraš da upišeš? Evo, prvo da te pitam, kako si juče uradio test srpskog? Osam pitanja sam uradio, prvo učin 20. Kako ti se čini da će danas matematika, ali nešto bolje ide? Super. Da li te plaši kombinovani test koji je novina od ove godine? Pa, malo. Šta planiraš da upišeš? Mlekarsko meso. Kako ti se čini da si uradila jučerašnji test srpskog? Jučerašnji test iz srpskog? Pa, do. Jel ti matematika bolje ide? Srpska. A reci mi kombinovani test koji vas očekuje sutra, da li te plaši? Ne. Šta planiraš da upišeš? Tehničko.